muzej Voždakara, Đorđevura, Domanskom lugu kod Velike Plane obijen je i opljačkan. Nepoznati lopovi ukrali su nekoliko izuzetno vrednih i starih predmeta. Nestali su i evanđelje staro oko 100 godina, dve krune za venčanja, dve kubure i puška kremenjača. Provala je izvršena kroz prozor muzeja tako što su sa njega najpre skinute rešetke. Krađu je otkrio sveštenik Jerej Nikola Stojanac, mesni parok za Radovanje i Rakinac. To se desilo u periodu posle Svetog Save od 27. do 30. januara. Sad tačno vreme kad se to desilo ne znamo, s obzirom da ja kao nadležni sveštenik nisam u Radovanju sa stanovanjem, nego u Rakincu, s obzirom da imam dve parohije i dve crkvene opštine. Nestale su nam puške kremenjača, dve kubure koje su stajale sa moje desne strane, dve krune za venčanje koje su stajale sa moje leve strane i ono što je najsvetije za nas, nestalo je sveto evanđelje iz 1930. godine. To je, to da kažem, sreća u nesreći da je potret u Republičkom zavodu koji stoji sa moje leve strane i u vremenu krađe nije se nalazio u muzeju koji je, eto, nas neprecenjivog značaja za srpsku i za istorijsku i za duhovnu tradiciju Srbije. Alarm je postojao, koji je, ova prostorija je povezana sa fotoćelijama, sa crkvom, međutim od hladnoće baterije su zakazale i alarm se nije upalio. Ovim povodom, eto, neslanim pozivam sve ljude koji mogu da nas pomognu da ovaj objekat obezbedimo na bolji način, da su naše vrata otvorena i da mogu da dođu nam pomognu. Kako bi se pomoglo u sanaciji kompletnog zdanja, objekat je posetio i princ Filip Karađorđević sa suprugom Danicom. Prinčevski par je najpre obišao crkvu zahvalnicu koju je nedaleko od Karađorđevog prvobitnog grobnog mesta podigao kralj Aleksandar I. Crkvi su neophodni radovi na sanaciji oštećenja koje su izazvana zbog problema sa statikom, a princ Filip interesovao se o mogućnosti da se crkva freskopiše jer bi rado podržao izradu njenog živopisa. Nama je u stvari jako drago da dođemo ovde, ali kao što smo pričali sa ocem Nikolom, jedan neslavan događaj koji je nekako osvetlio celu ovu jako važnu lokaciju za našu istoriju i jedno jako simboličko mesto na kojem smo, evo, mislim, potreseni smo i emotivni u odnosu na sve. Ali mi smo sadali se tamo. Pa da, mi smo jednostavno imali tu želju da dođemo i da nekako da pružimo podršku i nadamo se da ćemo uspeti da damo sve od sebe da se rasveti i ovaj događaj i prosto da se održi ovo mesto koje je jedno veliko spomen obeležje. Da. Pa mi smo se javili odmah ocu Nikoli i prosto smo hteli da vidimo da li je uopšte to istina, znate, sad sve u medijima što se čita i jedna vrlo neprijatna situacija, pogotovo sad kao da je u kuću neku vašu ušao i negde uzeo nešto što je vama važno, to je sad pitanje kako će da se istraga nastavi i šta će se desiti i nadamo se da ćemo doći do tih jako važnih stvari jednostavno da postoji neki trag, nadamo neki razlog. Ovdje sam, ja radim mnogo, ja imam mnogo posao, ja imam moj život normalno, živim u centru Beogradu, kad naš sin Stefan. Da, sa Stefanom ide u vrtić. Ide u vrtić i nekako smo, kao da smo nastavili neki tok, da nije bilo tog nekog odlaska, nego jednostavno smo se vratili kao svoji. Sada ja učim srpski, ja imam tri čas svaki nedelje. I napredujete. Napredujete, da. Ali polako. Ali sigurno, da. Da li je to bila vaša želja da vaš sin se rodi u Srbiji, da odrasta u Srbiji? On je rodio u Srbiji. Da, znamo. To je pa i zajednička i prosto neki logičan nastavak. Da. Evo i sad ovdje smo, volili bismo da i sad i on, se naravno tu bi on trčkaro, ali sigurno je to važno za nas, za naš narod i sutradan za njega, jer će on kroz knjige istorije i kroz sve nas i kroz nas roditelje da uči o svom poreklu, kao što i svaka deca, mislim, to ovo je sve
da. Svačije poreklo, i vaše i naše, da. I tako. U pratnji domaćina prinčevski par obišao i muzej Vožde Karađorđa koji je nedavno opljačkan. Nakon posete Radovanskog luga prinčevski par posetio i manastir Koporin, vinariju Ambelos, manastira Koporin i manastir Pokajnicu.